U cilju uštede električne energije i racionalizacije korišćenja javnog osvetljenja, opštinsko veće donelo je odluku da se javna rasveta u seoskim mesnim zajednicama gasi u 23 sata. Navedeno je u odgovoru javno-komunalnog preduzeća Zelenilo na odborničko pitanje postavljeno na prethodnoj sednici Skupštine opštine. Predsednik opštine Bojan Radović oglasio se ovim povodom i naglasio da je reč o privremenom rešenju. Zaista jedna nepopularna odluka, jednostavno moramo da budemo svesni da smo mi, za razliku od jedne susedne opštine koja ima isti broj stanovnika i duplo veću površinu, ima duplo manje sijalica i plaća račun 40 miliona, mi negde plaćamo oko 100 miliona računa na godišnjem nivou i to zaista je počelo puno da nas opterećuje, ali smo pronašli način kako da izađemo iz svega toga. Znači, taj termin gašenja uličnog osvetljenja od 23 pomera se polako na 24 i već smo prošli u jednom velikom projektu, to je taj međunarodni fond preko koga smo dobili sredstva za uvođenje LED rasvete, negde oko 1.400.000 evra, mislim da su ta sredstva. Prošlo je to u ministarstvu i očekujemo uskoro da krene i realizacija toga i kako to sve bude išlo, mi ćemo polako da vraćamo, da taj period bude kao i do sada, znači da ulično rasveta radi, znači od sumraka pa sutra do svitanja, kao što je to do sad bilo, ali jednostavno moram da napomenem da mi imamo preko 6.000 sijalica, a uzeću primer Milanovac Gornji koji je, kažem, isti broj stanovnika, duplo veća opština po površini 800 kvadratnih kilometara, mi smo negde na 400, ima duplo manje sijalica. Jednostavno, želeli smo da izađemo svima u susret, ali ono što se desilo, to je bilo da je električna energija počela da skače, da su troškovi došli zaista koji su teško održivi i da smo morali privremeno samo da uradimo ovu, da uvedemo ovu nepopularnu meru, tako da se ja i ovom prilikom izvinjam svim našim sugrađanima, to je trenutno, polako ćemo da prelazimo na 24 časa, neće se gasiti u 23, nego u 24, samo da namestimo nove tajmere i polako, za nekoliko meseci, ja se nadam da se vraćamo na normalan režim kada prođe ovaj veliki projekat i da polako ta nepopularna mera bude ukinuta, koja, kažem, nažalost, proizašla iz naše dobre volje da uvedemo uličnu rasvetu u skoro svim delovima naše opštine, u svim selima, u svim zaseocima i jednostavno pojavio se ovaj problem.